jako karakter jedan želim da postavim pitanje Danielu. Daniele, kada bi ovakav setup bio što se tiče kamera i što se tiče profesionalnosti, šta misliš da li bi naš podcast uspio i da li bi htio snimati podcast o različitim temama? Ja sam drugi karakter, ja sam Daniel. Da, Luka, hvala ti na pitanju i mislim da ako bi ovakvi snimci bili i ako bi imali super one teme za razgovor, mislim da bi naš podcast uspio i da bi, ono, mislim, mogao bih ovako pričati sa tobom cijeli dan. Da, dobrodošli na ovaj kratki video. Ovo što ste upravo gledali, pokušao sam napraviti neki kratki skit gdje pokušavam objasniti šta želimo raditi novo na kanalu, ali dobro ste pročitali, tek 2020. godine. Zašto se mora toliko čekati sam objasnio u jednom od budućih videa, ja mislim da ću to izbaciti u ponedjeljak. Nadam se da znate šta znači podcast, ali ako ne znate, podcast predstavlja razgovor na određenu temu, najčešće je samo u MP3 formatu, ali ja mislim da ću snimati i video čisto zato što bavim se time, volim video, tako da. Mislim da ću većinu epizoda snimati sa Danielom, on će biti kao moj co-host. Još nije odgovorio na poziv zato što ga nisam ni pitao, ali mislim da će pristati. I ovaj, u ostalim epizodama, ako mi padne neka tema na pamet sa drugim gostom, pozvaću njega i ono, pričat ćemo, bit će zanimljivo. Želim da počnem snimati što više videa mogu, što češće mogu i mislim da će podcast biti savršen način da to ostvarim. Ovo je bio samo kratak video, čisto da objasnim šta je ovo, nisam htio samo izbaciti ovaj skit bez objašnjenja. Taj update video koji sam snimio već će izaći u ponedjeljak, nadam se. Desilo se par stvari, tako da bilo bi dobro da pritisnite subscribe i ono zvonce da budete obavješteni kad objavim taj video, tako da like, komentarišite šta mislite o podcastu, kako bi se trebao zvati i o čemu da pričamo, tako da vidimo se onda uskoro. Ok, ćao!